Postavku godišnje izložbe Društva likovnih umetnika Pirgos Art čini 50-ak radova 26 autora. Izložba je otvorena uz poeziju člana udruženja Jovana Mijalkovića. Raznovrsnost tehnike i motiva oslikava ovu izložbu. U svetu umetnosti postoje dve estetike i obe su legitimne. Postoji estetika lepog i estetika ružnog. Mi u svojim slikama i delima gajimo estetiku lepog, pronalazeći lepotu u svakodnevnim stvarima, u ljudima dok šetaju ulicom ili u prirodi koja se pred našim očima ređa u planovima. Svakome je dato vreme na ovom svetu, a mi ga koristimo da prikažemo svet onakvim kakvim bi hteli da on bude. I to je umetnost. Gostujući u Hronici okruga, Cvetković je rekao da ima više od 30 aktivnih članova udruženja, ali da se svake godine primaju i novi članovi. Ima zaista puno autora, ljudi se interesuju za umetnost, vole umetnost, koliko god mogu od svog vremena da izdvoje za nešto što je njihovo interesovanje. Imamo puno ljudi koji dolaze, znači i mladi ljudi koji se interesuju da produžimo to naše druženje sa umetnošću. Tako da prijemo i nove članove. To nam je i obaveza svake godine. Znači, postoji i naš umetnički savet Pirgos Arta koji ima neke svoje kriterijume i tako biramo nove članove, oni koji su zainteresovani. Cvetković kaže da je u planu udruženja da obnove održavanje likovne kolonije koju su organizovali minulih godina.